Dobro jutro, dobar dan, dobro večer, laku noć, hvala na pažnji. Ima na kome, nema na čemu, dobrodošli u još jedno tjubovanje. Pa evo kako da krenem. Kada vam budem otkrio ko je vaš i naš večerašnji gost, bit će vam stvari možda mnogo jasnije. Ali počevši od nekog privatnog druženja, pa preko tog nekog kolegijalnog odnosa, pa da evo do ove današnje priče koju vam donosimo kroz tjubovanje, mnogo toga je prošlo između nas dvojice, da kažem, onoliko koliko prođe vode Dunava za sve ove godine. Vaš i naš gost je protojerej Rajko Rajković, kome najpre želim dobro večer, jer evo, kad ovo snimamo, uveliko je večer. Razlog zašto je Rajko Rajković ovdje, svi ga znate, verovatno Paraćinci pogotovo, sada i Ćupričani, pošto si živiš već duže vreme u Ćupri, jel tako? Da. Tamo si sa službom. Ali neverovatan naslov koji sam ja video na internetu, gdje sam se ja šokirao i naravno prvo što sam uradio, krenuo sam telefon jer sve tako kako jeste, da. Koji je, i sam si mi priznao, doneo 400.000 pregleda te vesti u kojoj uopšte ne piše to što je naslov vesti, jel tako? Rekao? Da, da. E, dobro mi došao, pre svega. I, hvala. Bolje te mi našli. Bolje te našao, hvala. Kaži mi, eto, posle cele te priče zvane Izrael, za koju znamo da si tog nesrećnog 7. oktobra ujutru bio u Izraelu, da si baš u oči početka tog sukoba, eto, ne mogu da kažem doživao, ali ono što znam pre nego što smo počeli emisiju, da se prosto čulo tamo negde kao neka grmljavina, ali da. Si sredio malo utiske? Pa jesam, evo, utisci se nekako to se sami sređuju i sležu. To se desilo tako da, da mi smo išli na naše pokloničko putovanje u Svetu zemlju i to nije bilo nikakvog nagoveštaja ni kad smo se prijavili niti kad smo krenuli da može da dođe do rata ili ne znam šta. Osim ono što su uvek su napeta je situacija tamo ono, u toj meri u kojoj jeste, ali ništa posebno nije bilo. Međutim, posle našeg trećeg, praktično završenog trećeg dana našeg boravka tamo, našli smo se u zemlji u kojoj je proglašeno ratno stanje. Tako da nije tu ništa nešto uticalo na nas, nismo ni imali neku, čak ja kažem, ni jednu neprijatnost povodom toga. I naše putovanje nešto malo je ovako, malo smo nešto ispustili i to je nešto što nije toliko bitno. Neka sveta mesta, manastire, neke nismo mogli da obiđemo jer je vojska bila spustila rampu. Ali bilo je malo neizvesno da li ćemo imati avion da se vratimo, da se u međuvremenu nešto ne pogorša i tako dalje. Mi smo čekali naš redovni let za povratak. Da. Međutim, sve je na kraju ipak ispalo dobro i tako. Eto. Divno, divno. Da. Ono najlepše je ono što nosiš u duši, što nosiš u srcu i što naravno nosiš u svom sećanju, što je i povod da budeš naš gost. Dakle, ovo je tebi prvi put da si otišao na takvo pokloničko putovanje. Jeste. Prvi put sam bio u Svetoj zemlji i to moram da priznam, nisam planirao. Baš onako na jedan čudan način sam da preko, što se kaže, preko kolena ono rešio i u desetak minuta se sve izdešavalo da sam pozvao, da sam se prijavio. I ovo prvi put sam bio u Svetoj zemlji. Tako da utisci su fantastični, uprkos kažem ovom što se desilo. Jer zanimljivo je da uopšte nije ušla nikakva panika, nikakav strah među nas. Ta grupa je bila 40 i još malo više od 40 ljudi. Tako da ništa to nama nije nešto uticalo. Mislim, jeste tragičan je taj događaj i znamo koliko je poginulo i dece i ljudi i tako dalje. Ali ovo nije konkretno uticalo na naš neki put, razgledanje, poklonjenje svetim mestima i tako. Da, a taj neki prvi korak, dakle, Jerusalim sam po sebi, učio si iz svojih crkvenih knjiga, dakle i dok si studirao i dok si bio u srednjoj školi na Kosovu, o svemu tome. Kakav je to osjećaj? Da li se zaista u vazduhu, dakle među tim građevinama, bez obzira što su tu putevi, automobili i sve ono što nosi ovaj 21. vek, da li ima tog nečega, da kažem, znaš ono kao kad čovjek uđe negde pa osjeti tu neku energiju, nešto? Pa svakako. Jerusalim kao grad uopšte. Da. Svakako, mi smo u Jerusalimu bili već prvog dana i to nam je patrijarh promenio plan našeg ovog puta. I da. Zato što nije mogao da nas primi tad kada smo trebali da budemo prvi. Dva dana su predviđena bila za Jerusalim.
ali nije mogao patrijarh da nas primi tada, pa smo mi prebacili da odmah prvog dana budemo u Jerusalimu. To se pokazalo jako dobro, zato što smo poslije mogli da iz Jerusalima se prebacimo dole u Galileju, gdje je bilo na sever zemlje, gdje je mnogo mirnije i bezbednije. Tako, a opet ništa nismo propustili. Tako da, pa Jerusalim, kako da kažem, to zanimljivi su da čovjek nekako, bar ja tako mi se čini, da nije čovjek ni svjestan tih utisaka odmah nekako. Prosto to je negdje još uvijek malo nesvjesno, ne znam. Kad smo bili i razgledali Jerusalim, svakako su to osjećanja jaka i velike svetinje, to ne treba o tome ni pričati, grob Hristov. Mi smo prvog dana, kad smo otišli u Jerusalim, pravo išli na Hristov grob. Jo, kako je to lepo, Rajko. I uvijek smo tako vodeći to sugerisao da budemo što ranije, da bi bio manji red, da bismo što pre prišli i tako. Tako da smo rano došli na Hristov grob i čekali smo red, ali nije bio tako dugačak red. Pristupili Hristovom grobu, poklonili se. A možete da mislite kakve su sad osjećanja, kakve su to emocije kada uđete u onu kuvukliju, onu kapelicu gdje je sama ploča Hristovog groba. Onda smo naravno osjećali, bar ja tako, a i svi u stvari, tu neku odgovornost ili možda kao neki dug. Jer smo mi sad na tako svetom mestu, a možda bi neko drugi nije u mogućnosti, ne može da bude tu. I onda smo imali potrebu da se molimo za sve te ljude. Prvo se setimo onih koji su možda nešto bolesni, imaju neki problem, neku muku, pa onda naši mili, dragi, porodica, onda mi sveštenici za parohiju, za pastu, za naše crkve. Onda smo se setili naroda, ja bar, to mi je među prvim mislima bio narod na Kosovu i Metohiji naš, da se molimo za njih. Tako da, eto, a zanimljivo je da u Hristo, u toj kuvukli, takozvane toj maloj crkvici, koja se nalazi u velikoj crkvi, ne može dugo čovjek da se zadrži to sad. On uđe se i onda ima onaj koji drži red i onda poslije, ne znam, desetak sekundi, ajde napolje. Toliko malo? Ne može čak ni puno ni da ostane? Pa možda ne više. Zbog gužve, ne, zbog gužve. Da on uđe, na primjer, četvorica, tako, aha, četvoro. Aha. I onda, pa ne znam koliko, možda to vrijeme tada izuzetno brzo prođe. Da. Ali ne može dugo da se ostane tamo. I tako da, eto, utisak. Sjećam se jedne rečenice, onako zanimljivo, kad si me pitao taj prvi utisak. Išli smo jednom ulicom u Jerusalimu i sad jedna žena pita ovog vodiča, kaže, jer Gospod, kaže, hoda ovom ulicom, jer ovdje gazio. A on kaže, kaže, po ovom kamenu baš jeste gazio. I ja pogledam onaj kamen, tu su neke ogromne, blokovi kameni, onako masivi baš. Ta ulica je popločana. Mada ima nekih drugih ulica bočnih gdje se vidi da je to neki kamen skorijeg datuma, da je popravljan, stavljan i tako dalje. A vjerovatno da je ta ulica baš ovo autentična, ta stara i tako. I onda onako jeste prosto čovjeka gane to, da je sad Gospod gazio tom ulicom, tim kamenom, gdje smo sada mi i tako. Čovjek opet je. Ja kad sam odlazio na taj put pa ovako razmišljao, pa kažem, rekao, dobro, jesu, to su ogromne svetinje, sve to. Ali opet kažem, gledano suštinski, onako, teološki, šta ja znam, Gospod je isti. I tamo, i ovdje u Paraćinu, i ne znam gdje god, a liturgija je ista. I onda razmišljao sam tako i o tome. Ali opet je čovjek, znate, emotivno biće i psihološko biće, kako da kažem. I onda to dirne čoveka, takve svetinje, takva mjesta. A inače, sveta zemlja je jako bogata, prirodno lepa zemlja, znate. To je Bog obdario je tako da izuzetno lepa priroda, vazduh topao, tako da, eto, da. Prelepi su utisci. Da, prelepi utisci. Ali evo, dok pričaš o molitvi, dakle, tog trenutka te u toj maloj kapelici se setiš svega, to je, znači, delić sekunde. Da. Jesi posle imao... Trka sa vremenom. Trka sa vremenom, to, ali kažeš, u mislima se moliš i za svoje parohijane i za one koji neće možda nikada biti u prilici da stignu do svete zemlje, da sve to vide. Opet hoću da kažem, da ponovim tvoje reči, koliko je to u čoveku jako, tih nekoliko minuta ili delića sekunde, a na tom i takvom svetom mestu.
Da. Ja sam baš kad smo se vratili i sad se desilo ovo što si pomenuo, ovaj tekst i onda svi su to živi pročitali. A tako... pazi, ako sam te ja našao u 12, kaže tvoja supruga Biljana, kaže sleteo je. I znaš ono, neko olakšanje kao sleteo avion, jer ti misliš da je stvarno zadnji let iz Izraela, da nema više aviona uopšte, znaš. I ti da. U njemu, rekao, dobro je, tu si. Da, šta kažeš, da, sad baš kad je bilo u duhu toga naslova. A da, i onda su me svi nekako izvali i pitali da sam dobro i ljudi me susretali na ulici, neki me ljubili, grlili, si živi, kako to. I svi su mi govorili, kaže, mi smo pogotovo u crkvi i ovako, kaže, baš smo se molili za vas, za tebe da dođete živi i tako. I onda sam baš i na liturgiji to pomenuo kako je to prelep jedan primjer. Yes. Da smo se mi tamo molili za njih iz razloga što imamo tu neku odgovornost da smo na takvo svetom mestu. I da treba svakome to, makar ga pomenuti u molitvi, da ne budemo sebiči, sad mi smo tu, nego smo, da bude to kao delo neke zajednice, da tako kažem, ta molitva. A onda su i ljudi koji su čuli da smo mi u nevolji, molili se i tekako za nas. I jedan zaista divan primjer da budemo vezani tom molitvom, tom ljubavlju u stvari. Da, ja moram hrišćanskom. Da, s obzirom da smo hrišćani, dakle, pa evo čisto ta snaga molitve. Evo, i na tom primjeru pokazuje koliko je u stvari molitva jaka stvar. Ne mogu da kažem oružje za borbu protiv, ali svakako neki vetar u leđa. Da dobro bude bolje, nikako da gore, da loše bude gore. Da. Evo, to je neki moj utisak, sad možeš da me opovrgneš, možda nije tako i sa teološke, ali i sa one neke ljudske strane, mislim da je zaista prava stvar molitva. Da. Pa molitva je u stvari ljubav jedna, ljubav. Da. Kad se za nekog molimo, to je znači da ga volimo. Tako je. I da se za njega molimo i možda je najveća molitva i najveća ljubav u stvari zahvalnost, blagodarenje. I da blagodarimo Bogu, a to je u stvari liturgija, evharistija, blagodarenje. Da, da. A u stvari treba da budemo zahvalni jedni drugima i da budemo zahvalni za svaki dan, za svaki neki lep događaj. Evo sad za ovo putovanje, na primjer. Ili za neke momente u tom putovanju. Ja sam to, na primjer, osjetio više puta, tako nešto se jako lepo desio. Obična stvar, ali meni bude jako lepo. I onda kažem, uvijek mi to prođe, ta misla, kažem, hvala ti, Gospode, za ovaj moment, za ovu kafu, za ovo popodne, za ovo sedenje ovdje. Jest. Tako, eto. Znaš da me posjećaš, Rajko, s tom tvojom pričom na jednog našeg bivšeg gosta, koji je naš veliki prijatelj, koji kaže, moje putovanje, a volim čovjek mnogo da putuje, apropo tebe, znači tebe i tvoje porodice, dakle i vi volite mnogo da putujete. Kažem, moje putovanje kreće onog trenutka kada uzmem onu naplatnu rampi karticu. Kaže, tad živim sebe u tom putu, u putovanju i prosto, znaš, ono, kad tako kreneš, kad tako razmišljaš, onda se takve stvari verovatno i dešavaju. Mislim, da. Ne može drugačije. Ali evo, ja sam negdje čitao, znaš, ono, i pripremajući se za ovaj naš razgovor, da kažu da nema jače molitve od Oče naša. Da je to kao molitva svih molitvi. E sad ne znam, evo, malo smo se udaljili od Izraela, u stvari nismo. Tu smo. Nismo uopšte. Ali kaži mi, je li ima istine u tome što kažem? Itekako, da, itekako. Evo, sad kad si to baš pomenuo, mi smo stalno, opet to je vodič, malo vodio taj red, da kako, tako da kažem. I u autobusu i kad krećemo dan, onda počnemo molitvom. I on je, kaže, svaki put smo čitali upravo molitvu Oče naš, jer je molitva Oče naš izgovorena tu u svetoj zemlji, Gospod, gdje ima tačno mjesto gdje je on to izgovorio. Ima i mjesto gdje je izgovorio. Da. Joj, divno. I ovo, i tu su i table gdje piše, na svim jezicima sveta piše molitva Oče naš. Tako da smo mi izgovarali i on je rekao da je, kaže, to je baš, kaže, molitva svete zemlje. Tako on to otprilike nekako definisao. A molitva Oče naš je molitva koju je gospodnja, ona se tako zove, molitva gospodnja koju je Gospod preporučio kao najbolju molitvu. Kad su pitali apostoli kako to treba da se molimo, on ih je naučio tako što im je izgovorio molitvu Oče naš. I to je jedna liturgijska, prije svega, evharistijska molitva gdje prvo Boga nazivamo Otcem, što je najbitnije, da smo Božja deca. Mi nismo Božja deca po prirodi našoj, nego zato što je Hristos koji je postao čovjek, nas primio za malu braću svoju. Da. Pa smo preko njega, a on je Sin Boži, evo ako smo s njim braća, onda smo deca Boži. On nas je to počastovao ili, da kažem, prosto nam, tako nas je Gospod posinio preko Hrista, Gospoda, da. Tako da ta molitva je izuzetna.
a tamo se molimo za hleb nasušni, gde se to misli pre svega na hleb evharistijski, na liturgiju. I svakako... I verovatno i taj duhovni hleb, je li tako? Ne ono što pojedemo iz tanjira, je li tako? Upravo ono, to, da... upravo to. Hleb naš nasušni daj nam danas. Da. Da Gospod da možemo da budemo na liturgiji, da se pričešćemo hlebom nebeskim. A svakako se misli i na ovaj običan hleb u isto vreme, jer su prve liturgije uvek bile neodvojene od onih večera ljubavi. Aha. Znači, tada se večeralo, tada je bilo hrane, gde su bili apostoli, kasnije sveštenici, episkopi i tako. Te prve liturgije bile su, znači, večere ljubavi, ali si izabirao jedan hleb i jedna čaša vina koja se odvajala od ostale hrane i posebno se prinosila Bogu Otcu uz molitve i kao dar i osvećivala da predstavlja telo i krv Hristova. Divno. Tako da je to neodvojivo, eto, Oče našu, hleb naš, nasušni, hleb nebeski divno, naš. Divno, rekao. Ali, pazi, dok smo i pričali, a i ti si mu pokazao iz svog telefona, na par mesta ste zapevali, odjednom krene pesma, znači, totalno bez dirigenta, bez da ono, nego krene pesma iz tebe i onda svi nastave dalje da pevaju. Daj kaži mi nešto, znači, kako, mislim, šta se to desi pa odjednom počnete svi da pevate? Tamo dok ste bili u Izraelu. Znam da si mi rekao, tako da odjednom ste svi... sam ti pričao, to je jedan mnogo lep događaj koji možda mi je i najupečatljiviji, a ovako ne izgleda običan, ne izgleda običan jako. Da. Mi smo, kad smo drugi dan bili u Jerusalimu, znači bili smo, to je bio prvi, je bila sreda, ovaj, pa utorak smo bili u Vitlejemu i okolini, posle sreda, četvrtak u Vitlejemu, a petak opet u Jerusalimu. Uh-huh. I sad smo obilazili druge svetinje, Jerusalim je pun tih svetih mesta hrišćanskih, mislim, to ne mogu ni da se setim, a samo što sam se vratio svih tih mesta. I posle kad smo završili dan, bilo je nešto možda, ne znam, oko 6 sati, tako. I sad, kaže vodič, kaže, ko hoće da ode još jednom da se pokloni Hristovom grobu, može. A kaže, vidite koliki je red, da li može da stignete za tih sat vremena. Neko kaže, ako hoće da ide malo da šeta, da nešto kupi, neki suvenire i tako. A kaže, ko hoće, može sa mnom na pivo. I ovako se okrenuo prema meni. A mi smo već više puta sedeli, ja sam jako volao s njim da pričam, jer fantastično može čovjek svašta nešto kako lepo. Kako se zove vodič? Da ga otkrijemo ime i prezime. Vodič je Srđan Ratković, da iz Novog Sada. Tamo živi, mada živi i u Izraelu i on ima nekim delom i izraelskog, nekog jevrijskog porekla. I tako da ovo... Da, i kažeš, i ja odemo mi na pivo i na piće tamo. Tu smo sedeli neki možda sat vremena, šta ja znam i tako. I onako, Boga mi, umorni i gladni. Ceo dan smo... I sad ono piće nas malo onako, što se kaže, razveselilo onako glavu. Da. I mi tu sedimo ništa. I on meni kaže, idem ja, kaže, da još nešto trebam da završim, ne znam. A kaže, ti uzmi, kaže, ovaj narod ispred crkve groba Hristova, paže, povedi prema autobusu. Rekao, dobro. I ja siđem, sad nema još 10 minuta, 15 do tog 7 sati kad moramo da krenemo. I sad ja rekao, ajde samo da uđem, da se sa vrata ono, pogledam u Hristov grob, ono kuvuklju, da se poklonim s praga, ne mogu, tamo je gužva, red. I kako smo prišli, i sretnu nas neki Srbi koji čekaju red i već su blizu vrata da uđu u Hristov grob. Kaže, oče, vi niste prišli. Ma rekao, prišli smo mi, rekao, prekjuče. A rekao, sad nismo stigli, veliki red, mi samo smo imali sat vremena i tako, nismo ni pokušavali. Kaže, ajde da vas pustimo, kaže, preko reda, šta je samo vas četvora? I sad mi nismo to tražili, ali nismo ni odbili kad nam to ponudilo. Naravno. I sad ja ne znam šta se desilo, koga je on tu zvao, bio je tu neki sveštenik Srbin, šta se desilo. Uglavnom, samo u momentu ja vidim, dođe onaj policajac koji drži red i otvara onu kapicu, on pošto je iznad onih panela kao, odvojio i on nas pusti i mi pravo ispred vrata Hristovog groba. Onako, bez ikakve, da kažem, zasluge, bez ikakvog čekanja, bez ikakvog plana. I kad, to što si pomenuo, pevanje. I sad, kad smo ušli u Hristov grob, ovo, ušlo je naš četvor, ti koji smo preko reda upali tako. I onda ja sam počeo da pevam Hristos Voskrse, tropar Vaskrsenja Hristovog, onako koliko sam mogao glasno. A ovo, i otpevao koliko može da budeš u tom prostoru, koliko smo 3 puta otpevali, ono, najbrže moguće, Hristos Voskrese. I odjedan put smo naravno izašli, našli smo se ispred ovo, i onda to nam je toliko bilo fascinantno, da mi smo došli da skupimo taj narod, imamo 10 minuta, i mi smo se poklonili Hristovom grobu bez ikakvog plana, i to sa tom pesmom, koja je stvarno bila onako lepa, veličanstvena. I tu kad smo izašli, onda smo počeli da se grlimo onako malo te ne u suzama, baš bilo dirljivo.
I to mi je neki događaj koji im ovako, da kažem, podsjeća na to da u stvari, da nam Gospod sve daje kao dar, kao poklon, nikad nešto što smo mi zaslužili bilo čime i tako. Eto, mi smo pili pivo i neki konjak tamo i sedeli, ničim nismo čak ni red čekali. Da. Gospod je nešto poželo tada, eto, da nam to još jednom, da se poklonimo Hristovom grobu i to nam je nekako dopustio. I bili smo presrećni. Baš on ima neka fotografija kako sedimo posle toga ispred crkve, bukvalno nam lica blistaju nekom srećom, osmehom i tako. Jeste, a pogledat ćemo posle fotografije, imamo jedan snimak, ali zaista, što ti kažeš, lica blistaju. Da. Sa fotografija se vidi ta neka energija. Da, da, fotografije prenose, zaista se vidi. A kaži mi po tebi, kako je bio organizovan taj obilazak svetih mesta? Je organizacija bila onako baš, što se kaže, za poželiti, za jedno hodočašće, za jedno poklonjenje, ili možda nešto je, recimo, zafalilo. Ok, zbog ovih sukoba niste ni mogli da obiđete sve što je bilo planirano, ali generalno za ovo što ste obišli, da. Je to nekako ispunilo tvoja neka očekivanja u startu? Jeste, apsolutno, da. Apsolutno, ne, ni nikakve neke zamjerke nismo imali, zaista sve je bilo jako lepo isplanirano, sve išlo, nigde nismo nešto čekali, gubili vreme, baš je bilo idealno. Isto jako lep događaj, taj prijem kod Patrijarha Jerusalimskog. E, to ćemo da vidimo isto, posle kad mi ispričaš. I to ima isto jedna lepa anegdota vezana za taj prijem, odnosno od strane Patrijarha, tako, kad ste pokucali, beš, je li to tamo bilo? Tamo se desilo ili u crkvi Svetog Đorđa? Gde se desilo? A ne, kad smo kucali na vrata. Na vrata, da, kad ste kucali na vrata, da. To je bilo... Delo je kao priča. To je bilo u crkvi Svetog, odnosno ili manastir Svetog Arhangela Mihajla. To je crkva koju je naš kralj Milutin, srpski kralj, otkupio i ovo obnovio. I ta je crkva bila srpska crkva u Jerusalimu. I ne samo ta crkva i taj manastir, nego čitav tu malo kvart, neko imanje okolo te crkve. I čak se ulica zvala ulica Srpskog manastira. Znate što znači imati manastir svoj u svetoj zemlji, da. I to nas nekako podsjeća na kojem je nivou tada Srbija bila. Za vreme kralja Milutina, naprimjer, koji je fascinantan jedan lik i čovek, da. Onda, kaže vodič, kaže, vrlo neće, kaže, da nam otvore, nekako, ne znam zbog čega. Često taj vladika nije tamo, pa i kad jeste nešto je zauzet, pa ne može da otvori, tako, kaže, skoro da već godinama nije uspio ni s jednom grupom da uđe. I on se šalio, kaže, ajde, kaže, idi ti, kaže, da vidimo kakve si sreće, znaš. I stvarno se šalio sa mnom da sam crno ovako i da ličim na Palestinca. I kaže, ako kad se ovo zaratilo, kaže, tebe ćemo da stavimo u pregovore, znaš. Kaže, tu će dobro da prođem. I ja kucam i vladika otvorio i sad ja one par nekih reči na engleskom koliko sam se snašao. Kaže on, ovako rukom. I sad ja zatvori vrata, da li nije, međutim, za desetak sekundi, eto samo što je mantio obuko i otvorio nam crkvu i ušli smo i kaže, vodič, kaže, ovo posle korone, prvi put da sam ja ušao, nikad nismo mogli da uđemo. Ušli smo u tu crkvu Svetog Arhangela Mihajla i sad ima neka priča, sad ja nisam baš sve lepo zapamtio, nekad je Jerusalim bio razoren nekad nekim napadom, ne znam, bio je ugrožen u stvari od neprijatelja, pa je Sveti Arhangel Mihajlo tu stao na taj kamen i odbranio Jerusalim od neprijatelja, tako otprilike. I taj kamen se čuva tu u crkvi gde je Sveti Arhangel stajao, otprilike. Da. Znaš šta me zanima, još ovaj zid plača, bio si, je tako? Da, bili smo, pa ušli smo tu, mislim, to se siđe ovako, neke stepenice su, i tu ima neko odvoj, tu smo prošli onu kontrolu, da nema slučaja. Išli smo dole, i onda pitao vodič, kaže, neko možda baš ima izričitu želju da čeka red da bi dodirno onaj zid plača, pa nismo, nešto, niko od nas nije toliko baš to, prosto nije osetio, da, toliko neku potrebu, bili smo tu ovako, dosta blizu, videli smo taj zid, mada, sad ja to ne znam tačno, ali negde sam čitao da u stvari to čak i nije baš zid od samog hrama, nego je to neki potporni zid koji je podupirao hram, neka kao ograda hrama, praktično je hram uništen potpuno. Da, skroz. I da, i na mestu hrama je sad ona džamija Al-Aqsa. Ona, da. A u stvari je i hram bio na mestu gde je patrijarh Avram trebao da žrtvuje Isaka, svog sina. Da, sećam se. I tu ima ta stena gde je on pripremio žrtvenik.
I to je se smatralo svetinjom najvećom, tu su Jevreji imali svoj prvi hram, a posle razorenja je ta džamija, a isto i islam poštuje Avrama i tako da i za njih je to svetinja velika. I to je za njih, kažu, treća posle Meke Medine, to je ta Al-Aqsa džamija je treća svetinja značajna muslimanima, da. Da, kaži mi, rekao, jesi imao prilik za to malo vremena da osetiš te lokalce, dakle, Jevreje, da, eto, vidiš kakvi su ljudi, da li su predusretljivi, da li hoće da pomognu, ako si uopšte imao prilike da dođeš u situaciju, da nešto pričaš sa njima, da vidiš, da, eto, tako, sa obzirom da, verovatno, reka ljudi prolazi svakodnevno. Bilo je to dosta malo vremena, jeste to nedelju dana, ali to je jako malo vremena za sve te svetinje, za sva ta mesta značajne. To je baš bilo onako jedan ritam, dosta nabijeno sadržaj. Da. Pa možda ja i nisam nešto baš imao puno vremena sada o tome, baš mislim. Da. Bilo mi je zanimljivo, gledao sam ono oblačenje onih Jevreja koji imaju neke ogromne kape, neke šubare, to smo se malo smeli, kako to tako rekao, na onoj vrućinštini nose. To bude ovako velika kapa, pa još neko krzno. I onda nam neko objašnjava, pa onda imaju one kikice, ti Jevreji, tako, baš onako izgledaju onako neobično. Da. Pa nam je neko objašnjavao da oni u stvari kao to imaju taj neobičan izgled, da bi to njih same podsjećalo da su oni Jevreji, da su oni u veri, da moraju tako i da se ponašaju, tako da žive, prosto da i taj izgled uvek njih trgne da su oni nešto, da kažem uslovno rečeno, možda posebno tako, jer sebe smatruju da su oni prava vera i jedina i tako dalje. Eto to, pa nisam, malo smo više možda bili u Palestini, možda više u kontaktu sa lokalcima. Sa običnim ljudima, da. Da, da, bili smo gore u Vitlejemu, pa tu su malo, tu su oni siromašni, naravno, čim se pređe u Palestinu, odmah kao... Osjeti se... Ma kakvi, kako prođeš onu rampu, kao da odmah neka pršinčina da je pala onim ulicama i tako. I tu su onako siromašni ljudi, pa možda neka empatija se valjda čovjeku rodi kad vidi onako jadne i malo su onako mršavi svi, siromašni i tako. Prljavo bude dosta u Palestini, nažalost. Neispravljeni kontejneri, one popravljaju automobile, one delovi onako na ulici i tako haotično. Pa sam i nešto njih možda malo više obratio pažnju, onako, onako mislim, nismo imali prilike baš nešto da lično budemo sa njima, da upućeni, ali onako simpatični su u svakom slučaju. Da, simpatični svakako, ali dobro, vidio si praktično i jednu i drugu stranu i onda možeš da, eto, napravio si jednu lepu paralelu. Da. Jer bilo i drugih sveštenika, mislim, sveštenika drugih vera. Vi ste došli ispred Srpske pravoslavne crkve. Da. Koliko je vas sveštenika krenulo na to dočešće? Mislim, koliko vas je bilo iz Srbije u toj grupi? Otprilike, mislim, ako izvinjavam se zbog ovog kašlja. Okej, moramo da kažemo i da kašalj. Da, da, ja se trudim koliko mogu da kontroliš. Kako si mi rekao malo pre, hladno pivo i vreo vazduh. Nešto je bilo hladno pivo, vreo vazduh i inhalacije. I inhalacije, da vam ne, ubitačno. Ali dobro, bit će to okej. Ovo, nisam mogao da se uzdržim sad od tog piva. Tamo ima jako lepo crno pivo i crveno neko, baš su fino. A i to druženje pare. Pa druženje, pa kad se vratimo, onda ćemo inhalacije, pa će da se daš. E da. To sad da pitam, da, znači, vi ste bili iz Srpske pravoslavne crkve. Je li bilo iz drugih crkava, mislim, drugih sveštenika i to? Bilo mislim, je, viđao si, verovatno, tako bilo je dolaz. Nas, čini mi se, šestorica nas je bilo sveštenika, petorica sveštenika i đakon jedan u našoj grupi. I mi smo bili, naravno, svi, Jagodinska crkva je to organizovala, tako da iz Jagodine i okoline tu. Bilo, čini mi se, iz Beograda, iz Kragujevca, malo ljudi, većinom iz Jagodine, ali smo tamo. Tamo ima, mislim, hrišćana sa svih krajeva. Sa svih strana. Da, da, da. I protestanata, i rimokatolika, i, mislim, čak baš tamo u Galileji, tamo kod Galilejskog jezera, bila neka kineskinja koja je, mislim, hrišćanka, ne znam da li je pravoslavna, mislim, možda čak tražila blagoslov od mene. Slikali smo se zajedno, ona traži blagoslov, možda je čak i pravoslavna. Da. Ovo, tako da ima svih hrišćana, da kažem, da, ovo. A imalo je i, tad je bio neki praznik, baš kaže vodič, a mi smo, kaže, izbegli gužvu hrišćansku, ali smo, kaže, naleteli na gužvu jevrejsku. Jer je prošao Krstovdan, a Krstovdan je inače praznik kad se baš ono, od uvek ono, Krstovdan u svetoj zemlji i tako dalje. Da. Tad se ide. I to je prošlo i ta se gužva razgušila. Ali sad je bio neki praznik koji se zove praznik Sjenica. Tih praznik kao Koliba, tako oni to zovu, Jevreji. I oni su se skupili u Jerusalim da slave taj praznik.
I bilo je tih njihovih sveštenika i nekih dečaka koji nose neke grančice, pevaju, idu ulicama Jerusalima, imaju neke lepe pesmice. Imali smo, čini mi se, neku fotografiju. Ima, te litije njihove. Da, bilo je, da. Da. Kupanje u Jordanu, vidit ćemo posle, kažem ti, kad budemo prelistali taj fotoalbum i vidjeli snimke, kako si doživao? Ja ne znam, ona tirkizno zelena boja reke je nešto što verovatno postoji samo tamo, ili možda ja, eto, pod nekim svojim, znači, mislima ili utiskom ili iščekivanjima, pa vidim čita taj svet nekim pozitivnijim i lepšim i boljim svetlom. Vidao sam da ste svi, tako, većina vas je se okupala u Svetoj reci, je li tako? Pa to je ovo još od starine. Ja sam razgovarao s nekim ljudima još pre 20 godina koji su tada išli. To je za mene tad bilo nešto onako nezamislivo, tako daleko. Neki čovjek iz Petrovca na Mlavi, sećam se, pričao mi svoje iskustvo odlaska u Svetu zemlju, pa baš to kupanju u Jordanu. I pominjao je te neke bele haljine koje se tada nose. I on je to donao kao uspomenu na to i kaže da je to tako i po nekom običaju. Sve kaže kad umre da u toj haljini bude, između ostalog odela, da bude ta haljina na njemu i tako. Tako da imali smo svi te bele haljine. Ja sam ponovo dušao moju sveštenički, ona iz Tihara, sam volao da ga osveštam na taj način. Pa nisam kupovao te haljine, ali ovo. Tako da smo se kupali u Jordanu na mestu gde Jordan u stvari ističe, izlazi iz Galilejskog jezera. Pa tu malo, samo vrlo blizu tog izlaska njegovog iz jezera, tu smo se kupali, iako to nije mesto gde je Hristos baš kršten, nego je to je mesto autentično, baš mesto gde je Hristos kršten, to je negde u Jordanu, ne znam kako se zvaše, da znao sam, isto blizu, to od Mrtvog mora nije to tako daleko, tu, međutim, kažu da je tu voda jako plitka i, nažalost, da je već dosta zagađena voda tu. I onda nas pita i kaže, hoćete da idemo tamo? A kaže, voda je i plitka i prljava i šta ja znam, a ovde je opet, kaže, onako prilagođeno za poklonike, za hodočasnike. I voda je stvarno, video si sam na fotografijom kako je lepo. Mi smo, naravno, vidjet će i naši gledalci. Da, izabrali smo da budemo tu na tom kupanju, koji je u stvari jedan deo poklonjenja svetinji, Svetoj reci, Jordanu. Tako da smo se pogruzili u svetu vodu Jordana na tom mestu. Inače, Sveti Jovan je krštavao tu u Jordanskoj pustinji i kaže da ima više lokacija gde je on. Nije bio sve vreme na istom mestu, da, jer to ovaj vodič koji on je čovjek i teološki školovan i Sveto pismo izuzetno dobro poznaje. Baš smo nešto malo, neke moje dileme što mi interesuje, ja sam ga pitao, nije postojalo pitanje na koje nije imao odgovor. I to vrlo dobar odgovor, onako, kojim sam ja bio zadovoljan. Da. Tako da on kaže, ima više tih mesta gde je Jovan krštavao, a to, otprilike koje se smatra da je tu Hristos kršten, to je u državi Jordanu, malo negde od blizu Mrtvog mora. Tako. Nije to sve daleko, to je sve to blizu, ali mi smo ovde se kupali. I zanimljivo je jedan događaj, to opet da pomenem taj vodič što nam je pričao. Kaže, on je bio čovjek bolestan od korone i baš je bio onako maltene na ivici preživljavanja. I on kaže iskreno, ja sam kao stalno sa tim hodočasnicima bio tamo na Jordanu, pa sam mislio, kaže, aj sad baš kupanje, kao da to ima neke baš veze, ali ajde kao deo nekog rituala, nije pridavao značaja da je to sad nešto baš mnogo važno ili neka svetnija i sve. I kaže, ja sam onako u ropcu, maltene život ili smrt u toj koroni, tako, gušim se i sve. I kaže, sanjam da se kupam, kaže, u nekoj vodi, da je to neka lepa voda, prozračna, prijatno, nešto lepo. I kako sam izronio iz vode, vidim da je to Jordan. I kaže, ne znam kako, ali ja sam u tom momentu znao da ću da preživi. I kaže, tad sam apsolutno promenio mišljenje i stav taj prema tom ritualu, prema tom kupanju Jordanu. I naravno kupao se sa nama. Da, naravno, divno. A kaže, s obzirom da voda ističe iz Galilejskog jezera, ovo je hladno. Ne, naprotiv. Ja sam, kad smo mi došli, vede, ja onako svoje neko iskustvo imam, je to ipak reka. Pa je sad čekam da onako malo hladnija voda i sad tako uđe, međutim voda je bila bukvalno, ne znam koliko, kao iz bojlera, ono, baš jako topla voda. Jako topla je, ne znam kako one ribice, dobro, vjerojatno su i ribice tako prilagođene na tom. Da. Ima tu, u tom prvom toku, da kažem, kod jezera ima dosta baš riba i nekih sitnih koji su nas grickali onako za noge,
A poslije kad smo izašli, vidimo i neko krupne neke ribe koje su plivale tu i to. Nažalost, poslije sam čitao da je Jordan u daljem tom toku, nažalost, dosta zagađen i da ga eksploatišu za pijaću vodu, jer nema, to je pustinja, nema vode. I onda odatle uzimaju vodu za Izrael, za, mislim, za svoje gradove, šta znam, ali samim tim isušuju Jordan. Onda je manje, aj pošto Jordan se uliva u Mrtvo more. I kaže, onda je manje vode u Mrtvom moru, manje dotiče vode. A pošto je to puno isparavanja ima iz Mrtvog mora, tako da, nažalost, sad kaže, baš frapantno nešto, ne znam koliko metar i ne znam koliko svake godine se Mrtvo more, nažalost, smanjuje. Da, da. A i sam i Jordan. Eto, to je onako malo žalosno, razočaravajuće. A drugo, i eto, to je sad malo i posljedica tog odnosa Palestine i Izraela. Konkretno, na primjer, potok Kedron, taj pominje se u Evanđelju i tamo. I on prolazi ispod manastira Svetog Save, osvećenog, ona pustinja, ova judejska pustinja. I dole je taj potok. I mi smo bili u manastiru, on je, ja ne znam, mora da ima 50 metara dubine dole taj potok. I on se penuša, prosto je beo koliko je to zagađena ta voda i veruješ da se ovo osjeća da smrdi ona voda na 50 metara. Meni toliko bilo žao u toj prirodi, u toj pustinji, u takvom jednom ambijentu da su dopustili takvu jednu glupost. Tako uništevanje. Kažu da je to maltene jedna kanalizacija koja je neotvorena. Eto, nažalost, eto, sad je to malo jedna ružna, možda, ružan detalj, ali dobro, eto, to je, eto, i hteli su, kaže, trebali su nešto da se dogovore. Palestina i Izrael tu oko tog potoka da bi se to nešto prečistilo, onda nešto nisu imali povjerenje jedni u druge, što ja znam, i to je tako za sada još uvijek. Ja da će Bog da kažem da se i to sredi. A nažalost i Jordan, čitao sam da u tom nekom daljem toku kaže da ostaje već i on zagađen. Ljudska nebriga, ljudska i ova nebriga, naša jest. Ova nepažnja i sebičnost. Sebičnost, tačno. Niste stigli do Mrtvog mora, Rajko, i tu postoji priča. Zbog čega? Tako, mada si imao želju da... Ja sam baš imao želju zato što sam ovo... Svidjelo mi se to. Ja sam pisao kao završni rad na fakultetu, baš nešto bila je tema Svetog pisma Starog Zaveta, pa je to nešto bila voda, simbolika vode i šta ja znam u Starom Zavetu. I onda, naravno, Jordan, Galilejsko jezero, Mrtvo more i tako dalje. I meni to bilo simpatično kako je ovo, koliko je to slano, pa gustina soli koja je u moru, pa da tu ne može da se potone uopšte kad plivaš i... ne možeš lepo da kontroliš svoje pokrete u toj vodi, jer je gustina vode i ona te gura nekako na svoju stranu. Aha. Ja sam baš to toliko nešto mi je bilo važno i volao sam da to doživim, to kupanje. Eto, nažalost, nije. To je možda ostalo kao zagonetka da bi se opet išlo. Da, da bi se opet išlo. Ovo, jer smo mi došli i ono, držimo one papuče i ono što treba za kupanje, peškire. Izvinite. I onda nam kažu da je ratno stanje, da je zabranjeno izlazak na ove... na obale i tako. Tako da su nas tu vratili, nismo mogli. Kao što smo ispustili, eto, manastir Hozevita, nismo vidjeli Jerihon, nismo vidjeli Jerihon. Jerihon je možda i najstariji grad na svetu ili i među najstarijim gradovima. Nismo mogli zato što je vojska jednostavno stavila rampu. I tako, nismo vidjeli Jafu, to je stari Tel Aviv, negdje tu, otprilike da kažem tako. Onda ima manastir Svete Tavite u Jafi, to isto nismo mogli da vidimo. Ima nešto pastirska polja, zove se, to su otprilike neka polja gdje se anđeli javili pastirima kada se Hristos rodio. Ima neka crkva, ali isto to, eto, to je bilo ono što smo ispustili, nažalost, zbog ovog rata. Da. Ali da, dobro, opet, ono što je najvažnije, što je ovo najglavnije, smo vidjeli prosto, eto, hvala Bogu, kad smo već bili tamo. Da. I to je najljepše od svega, znaš. Da. A da li te kao čoveka, znači na stranu što si protojera i što imaš crkvu, mislim, čupri, držiš propoved, je te promenilo to putovanje u pozitivnom smislu? Pa je, duhovno, jeste. Ovo, jeste, zaista. Ja kažem, nekako nisam bio ovo toliko svestan sad tih utisaka, te nekih promjena ili tako. Da. Ali, na primjer, meni je bio dovoljan signal i pokazatelj da ako se mi ustanemo ujutru u pola šest smo već na recepciji. Kaže, pola šest? Da. Tamo nešto drugačije, da li beše sat napred, nazad, ne znam kako. Uglavnom, nije to, mislim, već je noć je još. I sad mi već krećemo i uvek negdje krećemo da stignemo prvi da ne bi čekali red. I onda ceo dan smo mi tu ovo, dobro ima posle doručak, vratimo se na doručak, pa ovo, a sve to, ali to je ceo dan. U hodanju, pa vrućina je, pa tako dalje. I sad kad se vratimo u hotel uveče,
umjesto da odmah čovjek bude mrtav i da spava da, već u 8 sati, a ja do 3 sata sam budan. Neverovatno je to, prosto mi ne spava mi se, ne mogu da zaspim. I onda je to, pa zbog čega je to tako, nego od siline tih utisaka i od svetinje prosto. Svetinje ima tu svoju energiju i ono što je najkarakterističnije da u stvari ta nostalgija za svetinjom. Kad čovjek negde bude, nešto što je lepo, što je sveto, što je prijatno, eto, kao sada ovo sveta zemlje, ili kao što je Kosovo i Metohija, ovo putovanje koje je prethodilo, da, desetak dana pre, ovo, uvek čovjek ima tu želju da ode opet, da, ja gledam i ovi koji su s nama bili, još se nismo vratili, oni, a kad ćemo mi to opet da idemo, ta neka želja, i tako, i sad isto to smo pričali kad smo se vraćali iz svete zemlje, pa da li ćemo ikad još nekada dođemo, pa još gotovo sad i ovo ratno stanje tamo, kako će da se odvija to, ali je ovo ta želja i ta nostalgija za svetinjom baš karakteristična. To mi je pričao onaj čovjek iz Petrovca. Aha. On kaže, bolje da nisam išao ni jedan put. Kaže, toliko me sad, kaže, malte ne, kaže, unesrećuje, kaže, ta želja. Ja sad, kaže, toliko želim da odem opet. I ovo, eto, to je zanimljivo otprilike. Da, jel može da se izmeri sa tvojim boravkom u Grčkoj, dakle, na Svetoj gori? Ili ima tu nečega? Da, reci. Nisam kazao kad si me ovo pitao, promenilo. Znači, jesu ti prosto dodir sa svetinjom, apsolutno menja svakoga. Ali čovjek kao čovjek, znate, na nama je sad, ja kažem sad, da treba to sad sačuvati, zadržati. Jer kad se čovjek vrati svakodnevici, svom životu, svojim navikama, da ne kažem nekim ni negativnim, ni sebičnim, i ovakvim, onda to polako dan za danom iščezava to ushićenje, ta ljubav, ta lepota. Ja baš kažem i sebi ovako, ako Gospode, volao bi da što duže to makar traje, da se sačuvamo, pa neki delić ako može i trajno da ostane u srcu, eto tako. To je na nama zadatak. I ovo je pokušaj, zaista pokušaj, jer kad sam pročitao, s obzirom da se nismo dugo ni čuli ni videli, da si tamo uopšte, ja sam tebi sam se jedino javio na telefon. Nisam te ono, svi, neki su me zvali, ja isključim, samo pustim poruku. Dobro, seću sad sa svakim, neću da mi ovo, kvare sad, tamo sam i neću da se čujem s ljudima, a ovo, tebi sam se javio baš i eto. Divno. E to sad da te pitam, odlazi da si na Svetu Goru, dakle bio si, jer može ovo što se uporedi taj doživlje? Vjerojatno ne može. Pa, ovo je ono, a ovo je opet nešto nastalo iz toga, kasnije, je li tako? Pa dobro, Sveta Gora, ja sam bio kao srednjoškolac, nisam baš tako skoro bio. Bili smo kao maturanti bogoslovije, bili smo u Hilandaru i u Vatopedu i u Esvimenu. Eto, ta tri manastira smo obišli. I imali smo sreću stvarno u Hilandaru da vidimo i da se poklonimo svim tim nekim svetinjama. I ono što stvarno nikome i ne dopuštuju i ne pokazuju, nama su nekako otvorili, jer izuzetno poštovanje je imao taj stari iguman Mojsije prema toj školi našoj bogoslovi Prizrenskoj. I kad čuje da su bogoslovci Prizrenski došli, on je onda apsolutno sve što ima. I ne samo da nam je dao da vidimo, nego to tako nesebično nekako. Ja sam imao fotografiju, ne znam, držim pehar cara Dušana u svojoj ruci. Ili, videli smo potpis Svetog Save, ovako stoji ispred nas. Čak nije ničim to nešto zaštićeno, onako. Tako da, bili smo kratko i nije to bilo dugo, ali bogato. Eto, pogotovo taj boravak u Hilandaru. Ali dosta godina već prošlo i ovo, Sveta Gora je, isto samo ime joj kaže. Samo ime, da. Sveta, i to je bašta Presvete Bogorodice, mesto i predeo koje je Majka Božja izabrala da bude naseobina monaška republika, tako da kažem, da se tu ljudi mole Bogu, posvećuju Bogu ceo baš život bezrezervno. Tako velika svetinja. Baš i velika, jeste. Ako se slažeš da malo napravimo jedan mali izlet u tvoj fotoalbum, u stvari ti si meni poslao na tone, ne mogu da kažem na tone, ali puno toga, mi smo napravili jedan mali izbor fotografija. I evo, sad će fotografija lepo krenuti, a ja bih te zaista zamolio da evo na ovaj način na koji pričamo o utiscima, o svemu ostalom, da nam kažeš gdje smo, gdje se ovo nalazi. Ovo je nešto, ja kažem... Pogledajte te boje, kako je to nema. E, boje, evo tome se radi. Kad sam je video, ja sam se, ne mogu ti kažem, zaljubio, ali... A tu sam fotografiju, baš ja,
snimio svojim telefonom. Da. Ovo, to je ulica ovo u Vitlejemu. To je grad blizu Jerusalima, maltene na obodu Jerusalima, i to je grad u kome se Hristos rodio, Vitlejem. Da. Ovo, to je jedna ulica koja vodi polako prema crkvi Hristovog rođenja. Vidite da je to zora, to je još je noć, to ono što sam kazao da smo uvek kretali vrlo rano. Da. I ovo, krenuli smo na službu, to je drugi dan bio našeg boravka. Krenuli smo na službu i tamo smo služili liturgiju u crkvi Hristovog rođenja, i to baš dole u onoj pećini gde je zvezda, baš ono mesto gde je Hristos rođen. Ja sam čak malo jednom momentu priželjkivo da služimo gore, jer gore je velika crkva saborna, da se ne guramo, a da dole samo odemo na poklonjenje. Da. Međutim, oni imaju svoj red kako se to služi, tako da smo ovo služili baš u toj pećinici, onako bilo malo manjak prostora i tako, bilo nas je puno, ali isto velika radost, velika blagodat. Manjak prostora, a višak srca više. I tega osjećanja. A isto mi se, to mi je jedan onako utisak, baš u Vitlejemskoj pećini, jedan onako, da ne kažemo, kao neki blagosloveni haos, da kažem. Ono, ljudi jedni dolaze, klanjaju se onoj zvezdi, liturgija traje. Tu je gore već stavljeno ovo svetopričešće, već prenešeno. Da. Oni još uvek prilaze tu. Neko čak i neki novac stavi gore. Malo se i guraju, malo i zagušljivo, mislim. I to kad bi se gledalo očima na ovako nekog sveta, da. Neka organizacija bi rekao, kakav je bravo haos, kako ovo je vašlo. Da. A tu je takva radost, jedna takva lepota. I onda shvati čovjek, setio sam se jednog rečenice kojom je jedan sveštenik, sada, nažalost, pokojni mladi čovjek se upokojio, onako u nekom razgovoru kaže, kad bismo imali, kaže, ljubavi dovoljno, onda nam ne bi bile bitne te forme i te, kaže, te gluposti. Tako je. Eto, te sam se rečenice setio, ujedno i njega da ga pomenim, da se pomolim za njega. Evo, to je ta fotografija, to je u pećini, bukvalno ispred zvezde Hristovog rođenja. I taj pećina ispod te velike saborne crkve, a gore je veći prostor. Da. Ali služili smo baš dole, to tu, da, na tom mestu. I uspeli ste da uđete. Evo, tu je bilo, na primjer, ovaj sveštenik, do mene čini mi se da je bio Rumun, ovaj u ovoj svjetloj odeždi. Da. Posle smo se sreli ispred manastira Svetog Save, osvećan, ima neku sliku zajedničku. Da. Da. I oni su rekli da iz svake patrijaršije budu veda po trojica sveštenika. Pa smo onda bili mi Srbi, nas trojica, pa ne znam, i Rumuni trojica, pa mislim da su bili neki Ukrajinci. I tako, eto. I ono, što se kaže, svako svakog razume, da, i svako se sa svakim nalazi. I na svakom jeziku pomalo, neka molitva na svakom jeziku je bila. Da. A zanimljivo da domaćini ovi koji su sveštenici tu, imaju tu kulturu, vjerojatno što su i na takvim mestima, da oni znaju pomalo na svakom jeziku. Dođu u Srbiji, oni služe makar malo nekim delom, da, na crkveno-slovenskom jeziku koji mi razumemo, pa onda, ne znam, znaju malo i na rumunskom, pa znaju na drugim jezicima pravoslavnih naroda i tako. Baš lepo, baš lepo, baš lepo. Vidiš, ceo jedan veliki svet u malom. Evo te boje. Evo te zelene boje o kojoj sam pričao dok sam gledao fotografije. To smo Nidža i ja na Jordanu. Da. Nikola isto iz Ćuprije, bilo nas je četvoro iz Ćuprije. Da. A ovo, tu smo ovo pre kupanja. Ovo, spremili smo se ovo za kupanje. Evo, to su te haljine koje se obično kupuju. Ova koja je na Nikoli, jel tako? Na Nikoli, da. Ovo je kod mene stihar, deo svešteničke odežde. Da, da. A na Nikoli je taj, ne znam kako se zove, taj opet kao neki stihar, je tako. Na grudima je ikona Bogojavljanja Hristovog krštenja. I to se onda čuva kao uspomena i tako. Pomenuo sam, eto, kakav je bio običaj ranije. Da, da, rekao si, jer vidim dole ljudi se kupaju uveliko. Mada mi je jedna žena koja je prethodno bila ovo na hodočašću, na hadžiluku, rekla, kaže, eto, kaže, da sam znala, ja bi sašila, kaže, sebi haljinu, pa bi ponela. A kaže, ne, kaže, kupila sam tamo neku koju, kaže, neke plastike, nekog plastičnog materijala, kaže, baš mi nešto nije milo. Ali eto, i to je isto deo sad nekog modernog načina, kao što smo pomenuli, ono, nažalost, zagađenje i tako. Da. Tako da ovo, i onda sam ja rešio da ponesem taj stihar, eto, koji će da mi bude svakako sveštan i služit ću njemu. Da, da, kad bude povoda i kad budu lepi. To je to mesto, to je bukvalno sami izlazak Jordana iz Galilejskog jezera. Baš lepo.
baš lepo. Ali najviše me fascinira Rajkova boja Jordana, toliko nešto zeleno da je, da je to neverovatno koliko zrači sama voda od sebe. Da. Pogotovo nije, nije bez razloga, dakle, Sveta reka. Evo idemo dalje, listamo, ovaj, kaži nam ovde ovo se nalaziš. Ovo je grobnica, grobnica Svetog Đorđa u mestu Lod, koji je praktično kao neko predgrađe ovog Tel Aviva. To je 20-ak kilometara od, od aerodroma u Tel Avivu. To je, ovde su bile mošti Svetoga Đorđa. Ova grobnica je sada prazna, zato što su mošti ovo podeljene praktično svuda po svetu. Ima delova mošti u Svetog Đorđa. Čak i mi imamo u Ćupri jedan deo njegovih malih. U crkvi gde ti služiš? U crkvi, da, da. Aha. Jedan mali delić njegovih moštiju. I stvarno ima vrlo, da kažem, vrlo često. Ima često gde je. Da. Tako da su mošti podeljene, ali je zanimljivo da je taj grob gde su dugo mošti ležale, ostao čudotvoran i da on ovo mirotoči, da se izliva ono mirisno ulje iz tog kamena. I ovo, mi po, po savetu ambasade... Aha. A to je Brown sa strane? Verovatno, to je, to je da, to, da, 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 da. Mi po savetu naše ambasade nismo trebali da idemo tamo, jer je kao nebezbedno, tu je bilo i granatiranje i aerodroma i okoline i tu. Međutim, baš na moje malo insistiranje i onako ovo, i baš Nikola ovaj koji smo videli na snimku i još jedan dečko, mi smo se bili dogovorili da idemo pošto poto, da uzmemo taksi i da idemo. Jer mi smo trebali 6 sati da budemo na aerodromu, a da ne odemo, to je 20 km od aerodroma. E onda, naravno, vodič kad je čuo, on čovjek taman posao da se odvaja, te kaže, od grupe, u ratno je stanje da, i sve. Da. Ali ovo, ići ćemo, kaže, svi onda. A, rešim. I onda smo bili ovo. A zanimljiv je događaj, ja sam čitao 60 i neke godine, na dan kad se slavi Đurđic, prenos moštiju Svetog Đorđa, kad je on iz mesta gde je stradao, prenešeno njegovo telo i sahranjeno ovde, u, to je u stvari imanje njegovih roditelja bilo, tad to se zvao grad Lida Palestinska. I tu je sahranjen i sad je uspomena na taj događaj Đurđić slava, jesenja. I na taj dan je ovo 60 neke godine tako izlivalo miro iz te grobnice, da je ova mala prostorija koja možda ima nekih, pa možda 3 sa 3, tako otprilike, manja, neki ima 4 sa 4, ne znam koliko, manja, mala je prostorija. Da je bilo 13 cm na podu svetog mira, tog ulja miriševog, eto. Neverovatno. Neverovatno čudo. Neverovatno. A ja sam se žalio jednom prijatelju, Viber radi, pa ono, kaže, ne mogu da spavam do 3 sata. Da. I kažem, reko, čoveče, nećemo da odem u Lidu, ne mogu da se pomirim sa time. A on mi je žalio, kaže, ako ti je uteha, kaže, evo, pre 10-ak dana jedan moj prijatelj je bio i snimio telefonom kako iz kamena ide ovo sveto mir. Sveto mir. I on mi šalje taj snimak. Ali eto, hvala Bogu, nije... Išli smo ipak. Da, išli ste. Nije se zaista, završilo na tom zaista, sliku. Zaista, zaista. Bili smo, eto. A, inače, zanimljivo je da, da je tu blizu džamija, i to je jedan zanimljiv fenomen tamo. Grob Svetog Đorđa, u nekom momentu crkva je bila srušena i na tom mestu je džamija napravljena. Jer su i oni nekako te naša sveta mesta voleli da prisvajaju. I smatrali i oni sveti mestima i poštovali, znači tako. Međutim, kaže, posle kada su hrišćani malo opet tu ojačali, a bio neki jako dobar, kaže, hodža i taj ko je držao, oni ga zamolili da im ipak ustupi to mesto tu, samo gde je grob. I kaže, on je rasturio, srušili su neke pomoćne prostorije džamije koje su baš nad grobom i ustupili da hrišćani opet obnove svoju crkvu. I sad imamo situaciju da, malo cene, ja mislim da imamo čak i zajednički zid. Crkva Svetog Đorđa, gde je grob i džamija. Neverovatno. I na neki način lepo jedno, jedan primjer, primjer ljubavi, to sam sa, ti sa života, zaista, razumevanja. Sa život, razumevanja, da, pre svega, jest, i ljubavi. Jest. Ljubavi da, na da. Prvo mesto. E, sad se pojavila fotografija. E, da, ovo. Fotografija, to je da. u Patrijaršiji Jerusalimskoj, kod Patrijarha. To sad iščekujemo da, da dođe Patrijarh. Ovo, tu smo u sali, u sali. To je bio priličan prijem, ali tako, za čitavu grupu, ne samo prijem, za vas sveštenike. Ne, samo... ne, ne, bila je čitava grupa, čak, čak više ovo, bile su, više grupa je bilo. Aha. Pa zato i oni tražuje da tog prvog dana dođemo, zato što imamo još neke grupe, pa smo se sastavili svi, jer sada je to, sada je čest odlazak tamo i čovek ne može sad za svako ko dođe da, da organizuje prijem. Je. Nego sastavili smo se svi, koliko nas je bilo, par nekih grupa. I onda se on obratio i ovo prevodio nam je, bio je prevodioc na ruski
ili ukrajinski, ne znam tačno. I na srpski prevodio je ovaj naš vodič. Da. I patrijarh jako lepom jednom onako obraćanjem, besedom nam se obratio. Ja, baš neki... imamo tu, sad će da se pojavi uskoro i fotografija sa patrijarhom, dakle vaša zajednička. Evo, tako, da, to divno, je zaista. Eto, da. To je, evo, to su sveštenici koji su putovali. Aha. Eto, šestorica nas je bilo, sad imam priliku da proverim taj podatak. Da. Ovo, patrijarh tako nam je govorio i o svetoj zemlji, naravno i sve, a i tako iznao neke svoje stavove o globalizaciji, o tom, o veštačkoj inteligenciji, uopšte ovim nekim sada savremenim nekim da kažeš, tokovima. Tokovima, da. Da. O tom novom svetskom poretku koji ugrožava pre svega slobodu čoveku. Znači, nemamo ništa protiv tehnike i napredovanja. Ali smo došli do neke tačke gde sad to više prelazi onu stranu gde ugrožava slobodu čoveka kao ličnosti, a tu smo onda u opasnosti da u stvari uništimo ličnost. To je vrlo opasno. I on je to na koji jedan teološki način zaista lepo govorio. Pa dobro, prevod jedan pa drugi pa malo, ali smo razumeli. I vaš i vodič je rekao, kaže, eto, videli ste te njegove stavove, kakvi su sad tu mali politika, kaže, možete misliti kako je to sa takvim njegovim stavovima, kako mu je da bude tu u Izraelu i tako usred, da. Da, što se kaže, grotla. Da. Ono, da, da budeš tu. Da. E, vidiš, izdvojili smo i jedan video snimak, pa bih voleo da i to pogledamo. Dakle, opet vi, evo, dakle, to je crkva, ti je prepoznaješ. To je crkva, crkva na Taboru. I tu mi pevamo tropar preobraženja Hristovog. I tu smo na gori Taboru gde se Hristos preobrazio pred svojim učenicima, apostolima, pred dvojicom apostola. I pokazao je u stvari slavu svoju, kako i kaže tropar. I pokazuje u stvari tu slavu kakav će čovek da bude posle drugog Hristovog dolaska, kakav će da bude preobraženi čovek. Malo se pogrešno to negde kaže kako je Gospod tu pokazao svoju božansku prirodu. Nije, on niti je pokazao božansku prirodu, niti bi mogli mi to da vidimo i doživimo. To je potpuno za nas nepristupačno, božanska priroda. A vidiš, ja kao dete, pokazao... izmišljate, prekidam, uvijek sam ga zamišljao kao nekog starog dedu sa bradom belom, znaš, ono, Bog, kao, znaš, tu je negde. I uvijek mi je kao malo bilo čudno kad kažu Bog sve vidi, Bog sve čuje, Bog sve zna. Rekao, kako može da zna, nekako ja zaključam vrata, znaš, ono, pa... Ne znam šta ja mislim, šta ja radim, znaš, ovo. Da. Eto, ali izvini, malo sam te udaljio sa teme, ali evo, prosto, znaš, nedokučivo je. Da, nedokučivo, naravno, da. Kako Gospod je sasvim jedna druga realnost od nas, potpuno po prirodi. Ne znam. I kako kaže jedna liturgijska molitva, kaže Gospod je nepostižan, nesaznatljiv, nepristupačan i tako dalje. Ovo, potpuno nepojmljiv za nas, po prirodi njegovoj. Ali je zanimljivo da je Gospod nas od zemlje stvorio do ove prašinčine, da kažem, ali nam je dao tu slobodu koju sam pomenuo malo čas. I dao nam je da budemo ličnosti. A i on je ličnost. Da. E sad je to zagonetno. Šta znači ličnost? Znači, to je da sposobni smo za ljubav, imamo tu slobodu. I u tom smo mi, u tom momentu smo mi ono jedan na jedan sa Gospodom. I on je ličnost i mi. I onda malo te ne... Ništa nismo ni veći ni manji od njega u tom tako je. Pogledu. Da. I na svom poštu je kao malte ne kao sebi ravne. I mi smo pozvani da tu slobodu i tu ličnost, da kažem, projavimo, da budemo prijatelji Božih, da budemo sa njim u saradnji, u ljubavi i da bismo sa njim, u zajednici sa njim imali večni život. Da. Čak mi onda rogobatno deluje kad kažu Bog sudi, Bog presuđuje. Znaš, neka druga dimenzija, znaš, da. Kad ljudi kad se teše kao to će Bog da presudi, znaš, kao, znaš, sve to ovako. To je malo možda onako starozavidno. Bog jeste sudija, to nema spora. Da, vrhovni što se kaže, da. Ali šta sad, kako to doživeti, šta znači sud? Da, nije ima jedno, to onaj preki, nego prosto... Ima jedno mesto koje, ovo, koje u stvari negde u tamo poslanicama, ne znam tačno gde, kaže Bog će suditi, Hristos će suditi svojom pojavom. Znači, Gospod kad bude drugi put došao, on će da, ovo, da se pojavi, da dođe među nas. I ta njegova pojava u stvari biće nama sud.
A u stvari mi svaki dan je sud nama. Yes. Mi sami sebi sudimo. Nažalost, mislim, mi, niko nama, Gospod nam je dao onako kako mi želimo. Tako je. Na raspolaganje. A mi sudimo sebi da smo dovoljno ljubavi imali, da smo se za Gospoda vezali ili za nešto, ne daj Bože, prolazno, nevredno od ovog sveta i tako dalje. Da. Tako da to je taj sud. I Gospod će svojom pojavom da sudi i on će u stvari svima sve oprostiti. On će biti najblaži mogući sudija. On će svima da oprosti, svi smo njegova deca, ja ne mogu da zamislim da Gospod sad to deli, ti si dobar, a ti nisi. Da. Ne. Za njega smo svi dobri, apsolutno. I onaj najgori opet je dobar, jer je to njegovo stvorenje, njegov sin, njegov brat. Tako je. Ali sada on ne može nama da pomogne i oprosti, po znacima navoda, ako mi to ne želimo, ako mi nećemo njega. E, to je taj sud. Da. Mi u stvari taj sud činimo i naša ljubav nam je sud koliko je imamo. I koliko ćemo imati ona molitva kad kaže u liturgiji, kaže da dobar odgovor damo na strašnom Hristovom sudu. E to da damo dobar odgovor. Ja nekako sad to moje neko razmišljanje, ne mora ništa da znači bitno, nego ja to, za sebe ja to kažem. Neće to da bude neko ispitivanje, pa sad mi sednemo, pa ajde odgovore, pa da podvučemo crtu, pa dalje više tamo i tamo. Nego da damo dobar odgovor, a samo su dva odgovora. Jedan je dobar, kad kažemo da, Gospode, ja hoću s tobom, kakav god da sam. A i ti me primaš kakav god da sam. Tako. Ako kažem da, to je dobar odgovor. Ako ne, daj Bože, sad da se pokolebamo. Pa, ko što ima, ej, znaš, pa ne znam, pa da vidim, pa da odnesem tetki lek i tako dalje. A to je da ne iznenadimo sami sebe na sudu, ne daj Bože, da to je ono da damo dobar odgovor. To je jako bitna rečenica. Da dobar odgovor damo, eto. Eto, vidiš, verovatno ću, znaš, kad budemo gledali ovu emisiju, kada se bude emitovala, da zažalim što te još nešto nisam pitao, ali prosto, znaš, vuče me i to pokloničko putovanje na Kosovo. Mm-hmm. Dakle, pre nego što ti otišao u Izrael, prosto, verovatno su se kockice namestile tako da odeš i na Kosovo. I sećam se da je prvo, između ostalog, među prvim pitanjima bilo, jer te nije bilo strah, da odeš, ipak je situacija takva kakva jeste, u stvari takva kakvom je znamo na osnovu medija, na osnovu televizije, vesti i tako dalje, svega što pročitamo. I rekao si ne, taman posla, kao išao si otvorenog srca, duha, pogotovo što si ti završio u Prizrenu srednju bogoslovsku školu, tako da ti nije Kosovo kao Kosovo nepoznato. Da. E, sad bih volao, dakle, malo da krenemo i u tu, ne mogu da kažem avanturu, ali jedno divno putovanje kroz krosovske manastire. Jel se slažeš da prvo pogledamo fotografije, pa da onda ispričaš svoje utiske? Može. Evo, prosto je to, vrlo me zanima, a voleo bih da i naši gledalci to vide. Evo, dakle, nekoliko fotografije koje će ilustrovati vaš, evo, možeš i da pričaš dok krećemo, dakle, kad se organizovalo, kada pa je počelo, koliko ovo, je trajalo. Ovo prvo... Ovo, da. Ovo je zanimljiv lik, jel tako? Prva fotografija, to je monahinja Mardarija u manastiru Pećkoj Patrijaršiji, divna jedna osoba koja nam je držala jedno lepo ovako, da kažem, predavanje to o samom manastiru Pećkoj Patrijaršiji, ali tako doživljeno, tako emotivno prenela tu svoju ljubav koju ima za svoj manastir u kome živi i služi. Da sam ja, mogu da kažem, konkretno baš Pećku Patrijaršiju tek sada prvi put onako doživao na pravi način, iako sam bio možda 5-6 puta. Ovo, baš je divna ova moja Crnogorka. Da, zanimljivo je što si rekao da je toliki poliglota, koliko jezika govori, kažeš? Pa ne znam, mnogo... ali znam da zna skoro sve jezike. I da ono samo kad dođe grupa, samo recite koji jezik da, treba. Da, samo se prebaci kao šporat. I onda nam kaže, kažite koliko imate vremena, ćete pola sata, 15 minuta, 45 da pričam, kroz ja ću da se spakujem. I da ono najbitnije kaže, prelepo ovo, i tu smo se slikali, da bi poslali sliku jednom zajedničkom prijatelju. Aha, on je baš, to želeo da... Ovo, da baš da. Lepa fotografija, dobro. Da. Evo idemo sada dalje. Ovo je crkva Svetog Dimitrija, novija crkva, tako, u Kosovskoj Mitrovici gore na brdu. Jako lepa ovako crkva, to je prelep jedan vidikovac, ova terasa okolo i to je na tom brdu. I tu služi isto jedan moj školski drug, tako da sam se sa njim video. On tu i živi, Rajko, tu tako? Tu i živi, da. Da. Branislav Dikić, sveštenik koji je tu. Da. Tako da sam eto i sa njim se video i malo smo posedeli. Lepo, divno. Popili neko cvrćence i tako. Sigurno, divno. Idemo dalje u putovanje. Ovo je crkva Svetog Đorđa, saborna crkva u Prizrenu. Uh-huh.
Crkva koja je, pa tako negde, ja ne znam, možda 150 godina, sad otprilike onako priča, da. Ne zamerite mi, stara. I ona je napravljena na mestu groblja, srpskog groblja, a pored nje jedna mala crkvica Svetog Đorđa. Pa su oni u stvari sada praktično tu istu posvetu, istu crkvu samo je učinili većom, pa da. Su pored te male sazidali ovu veliku crkvu za potrebu Prizrenaca, pravoslavnih Srba, zato što je naša katedralna crkva u to vreme, Bogorodica Ljeviška, Milutinova opet crkva, bila je u to vreme džamija. Aha. Da, da. Ona je tek vraćena posle oslobođenja da bude crkva. Tako da, eto, to su, ovo, to je ova sabor. I dan danas je ona saborna Svetog Đorđa u Prizrenu crkva. Da, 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 divno, divno. To su neke. E da, o ovom čovjeku si mi pričao i rekao da jeste. Zaslužuje mesto i u tvojoj memoriji, i u sećanju i prosto... Evo, otac reci Mihajlo, arhimandrit, da, da, iguman manastira Svetih Arhangela u Prizrenu. Jedan, ne znam kako da nazovem, to je čovjek koji je onako baš... Hvala mu što postoji. Na takvom mestu i u takvo vreme on je onako... prosto prihvata sve naše poklonike, Srbe, u svoj manastir. I tako je i organizuo i napravio da ima dosta soba, mesta. I sa velikom radošću prima sve poklonike. I baš se osetio onako jedna divna radost i atmosfera u manastiru Svetih Arhangela. To je manastir gde je u stvari i grob cara Dušana, nedaleko od Prizrena. Da. A kaži mi, tvoj susret sa Prizrenom posle srednje škole? Pa eto, to je... Budi u čoveku malo da, da, tih sećanja. Da, da, to je meni bilo... Evo ovaj fotografija ako sada ide. To je isto služba naša, liturgija, u manastiru Svetih Arhangela kod oca Mihajla. Da. A inače smo prethodnog dana, tad je bila slavila se Mala Gospojina, bili smo u Bogorodici Ljeviškoj, da. Što je opet jedna baš izuzetan događaj s obzirom da se... par puta godišnje svega služi u samoj Bogorodici Ljeviškoj. Mi smo tako izabrali da budemo tog dana kada je služba i bili smo, znači, prethodni dan u Ljeviškoj, a taj dan, to je, čini mi se, bio petak ujutro, da, bili smo u Arhangelima, evo, služili. To smo sveštenici iz Jagodine, otac Mihajlo Iguman i ja na službi. Lepo, lepa uspomena. Isto, a pitao si me za Prizren, susret. Da, Prizren, da. Ovo putovanje, sada kažem, potpuno malo što se tiče emotivno gledano, drugačije sam doživao nego ovo u svetu zemlju. A nekako su tu emocije bile onako sirovije, jače. Veda zato što je to lično, zato što sam tamo i živeo. Pa onda me nekako i ta nepravda koja nas je tamo snašla i naš narod kako pati, tako, onako baš dodirno. Tako da je baš bilo nekih teških momenata, onako, ali teških u pozitivno, nije to teško, pa neka da, destruktivni više, neki osjećaj. Više onih iskušeničkih, da kažeš ono prosto nego, teško iz duše. Nego neko jakih emotivnih nekih momenata. I kao što je, na primjer, prolazak kroz kapiju u Dečansku, znate to. Kad se uđe kroz tu kapiju i kad bljesne onakva crkva na onom zelenom tepihu, ona onako dečanska travica koja je uvek nekako svetlo, zelena, lepa, sveža. Da li što ima? Tu ima jedan izvor, da ja sad to sam ja povezu. Ima izvor mineralne vode dole blizu manastira. Pa kažem, da su ti minerali kroz tu zemlju idu? Kako onakva trava, onakva boja? Neverovatno, to nigde nisam video. A gore nebo uvek lepo, nekako plavo, nežno, pa ono zelena i plava kako se slažu, a između onako crkva nestvarno lepa. U isto vreme jednostavna građevina, bez mnogo komplikacija, tako veličanstvena, zadivljujuće, otmena. Meni je, kad prođem kroz... E, to je sud, ono što si pitao. Sud, da. To je sud, kad uđeš onda, i kad to vidiš, kako čovjek odgovori, da li dobar odgovor da damo. Ovo, nekako, ja kad prođem, ja ne smijem odmah da gledam u crkvu, nego mi onako srce lupa, pa malo čekam da se smirim da bi pogledao. Toliko mi to bude uzbudljivo i zaista emotivno. Eto. Kosovo, na Kosovo i Metohija. Da, a kaži mi... Metohija još, da ne kažem, još i značajnije. Da, to je isto bilo organizovano kao hodočašće. Da, tako? Da. Ono, isto je bila grupa koja je krenula odade, odnosno iz Srbije. To je bila kažem, grupa praktično u organizaciji naše crkve Ćupriske, odnosno to sam... ja sam to onako osmislio, organizovao. I ovo... bilo nas je 35, čini mi se, iz Ćuprije. Uh-huh. Bilo nešto desetak iz Jagodine i
četvoro, petoro iz Paraćina ljudi. Da. Tako da smo tu bili naši ova tri grada. I ovo, bilo jako lepo. Svakako ste krenuli, otvorene duše ste krenuli, dakle, prosto niste očekivali ništa, pa vam se ništa nije ni desilo u tom smislu da vam bude neprijatno da u lošem nekom svetlu. I mnogo znači, prosto kreneš tako, pa ti se tako i desi. Kažu, ne kažu džabe kakve su te misli, tako ti je i život. Osim što, eto, mi smo bili u manastiru Banjskoj, to je bilo poslednje što smo... Izvinite. Nije problem. Posljednja ovo svetinja koju smo obišli bio je manastir Banjsko i tamo smo bili ovo iguman Danilo, je on moj školski drug, pa smo se sreli posle dugo vremena i tako. Jako lepo smo ovo. To je već bilo, Boga mi, već noć je bila. Nešto smo malo zakasnili, ja sam ga zamolio da nas sačeka, da ne zatvore kapu i tako. To je bio petak, subot, između subot i nedelje se nažalost dogodio onaj nemili događaj, ono strašno u Banjsko. Eto. Ali tu je, vidiš koliko je neverovatno, ovamo u Izraelu rat, da. Subota, 7. oktobar, a ovde ovi događaju u Banjskoj, da. Da. Neverovatno. Eto, ne znam, to je tako. Ovi se šale, neki kažu, ovo, gde god odeš, neki nemir, neki tako, rat. Tako, nemoj nigde više da ideš. Kaži, idi malo tamo kod nekih naših neprijatelja, koje baš ne volim, ajde, kaži, idi malo kod njih, da bude kod njih žestok. Pa ne znam, eto, to je tako se desilo, šta je. Da. A kaži mi malo povratak u toj neki naš, uslovno rečeno, materijalni svet. Da li sa tih svojih pokloničkih putovanja doneseš nešto kući u smislu da, eto, i fizički, materijalno imaš neku uspomenu? Dakle, nešto kupiš pa ti bude drago jer te podsjeća na to ili ti, recimo, služi prilikom liturgije ili tako nešto. Jel si sklon? Nisam sklon. Nisam sklon, baš naprotiv. Evo sad, kad sam bio u Svetoj zemlji, oni ljudi kupovali i ikonice i knjige, ne znam šta sve ne. Ja nešto tek, mislim, neki poslednjih dana, kad smo bili u manastiru Svetog Gerasima Jordanskog, pa smo svratili u jednu prodavnicu i tu mi se neka želja pojavila, bilo nekih lepih, uzeo sam jedan drveni krst, na primjer, onako jako fin, pa sad na njemu piše od pozadi latinicom Jerusalim, a bili neki drugi, piše ćirilično, ono kao ruski. Da. Sad bi ja teo moju ćirilicu, ja nemam ništa protiv latinice, ali volim i stalno naglašavam da treba da čuvamo ćirilicu, jer ugrožena je sada. Yes. Kao i sve drugo, nažalost. Kao i sve, ali sad ovaj mi krst mnogo lepši, neuporediv, on ima onako lepe, on je kao onako studenički, malo te ne podseća, ali taj na latini, pa sam se ipak opredelio za njega. Neka piše Jeruzalem, piše. Eto, to sam kupio kupio sam tu neke suvenire, krstiće, ne znam još tako nešto, ali nisam sklon to. Ja čak i kad kupim nešto, ne umem to da čuvam. Neku omiljenu knjigu kad pročitam, i sad znam, na primjer, moj kum u Bosni, on sve to čuva, sve pedantno, pa knjige, pa sve to, zna se koja je knjiga, spisak, sve. A kod mene to ništa, ja pročitam, oduševim se, odmah sad mislim kome da je dam, da preporučim, da se to i ide oduševim, dalje. Da. Ali ako ne dam, to bude tu, pa je tamo, pa na nekoj polici, nekako nemam tu kulturu, nažalost, neku vezanost za stvari, za uspomene. Da. Nekako su mi uspomene u srcu baš i to tako. Čak nemam, ne slikam, ne fotografišem. Kao neću da gubim vreme sad na to, a posle molim, daj pošaljite mi fotografije. Da, verujem, jer tako. Sad smo zaista, toliko nam je to blizu. Nije kao nekada, znaš, imaš 36 snimaka, pa moraš da biraš i šta ćeš da slikaš i kada i kako. I još moliš Boga da bude sve dobro kad odeš u fotoradnju da ispadne fotografije. Dakle, sad može totalno druga priča. Imamo jedan lep snimak sa Gazimestana, tako? To bih volio da pogledamo, pa da nam i to prokomentarišeš. Ipak je i to jedno sveto mesto, moramo kako da kažemo. Da ne. Tako? Kako da evo, ne. Da pogledamo i to, pa evo, reci nam šta se to dešavalo i šta ste pevali. To smo na Gazimestanu, ovo na kuli gore. Da. Prvo smo dole ispred kule kad smo došli, čitali mali pomen gde smo ovo se molili Bogu za sve stradale Srbe koji su branili Srbiju i srpski narod još od Kosova pa do današnjeg dana. Za njihovo vaskrsenje, za njihov večni život smo se molili Bogu u tom malom pomenu dole. A onda smo se popeli gore na samu kulu i to je jedan fantastičan vidikovac gde se vidi celo Kosovo polje. Možete zamisliti kakve sve emocije. Pa evo, vidi se malo na snimku. Vidi se ta ravnica. Nema oko zašta da zapne, zaista ravnica. I onda svi smo naravno u mislima zamišljali kako je to bilo, ta vojska kad je bila.
i kako je to otprilike taj boj. Čak ima neka tabla gore koja otprilike objašnjava gde su bili raspoređeni, koji vojnici, kako je to tok bitke bio i tako. Neka tabla postoji na vrhu kule. I ovo, i to je jedno izuzetno sveto mesto koje je to natopljeno mučeničkom krvlju. Ljudi koji su dali živote za svoju veru, za Hrista, koji su svoju slobodu eto projavili do te mere kao ljubav za Gospoda, gde nisu hteli da trguju sa slobodom. Da, to je ono najtananje, najsvetije. To gde oni daju život sa verom, da to je takvo iskušenje smrt, da idu u ništavilo, u nebiće, u nepostojanje, idu u ništa, u smrt, sa verom da ipak će Gospoda nekad biće nešto, biće taj život, vaskrsenje, drugi, ne samo nešto, tek nešto, nego zajednica, vaskrsenje i zajednica sa Hristom u Carstvu Nebeskom. Tako da je ovo, eto, to je izuzetno sveto mesto, Gazimestan. A gore smo na kuli pevali, bio je jedan bogoslov iz Jagodine, Uglješa, pa je on predložio, kaže, hajde da pevamo Hristos Voskrese. Tako divna njegova ideja, hvala mu za tu ideju. Možda se mi ne bi ni setili, onda smo pevali tri puta smo ponovili Hristos Voskres. To je on isti tropar što smo pevali u Hristovom grobu. U Hristovom grobu, da. I sad gledali smo to polje koje je natopljeno mučeničkom krvlju i molili smo se za vaskrsenje tih ljudi, za večni život i za vaskrsenje našeg naroda i tamo na Kosovo i Metohiji i ovde i svugde. Na kraju kraja za opšte vaskrsenje. Za opšte vaskrsenje. Rajko, moram da te pitam, kad je u tebi, da kažem, sazrela ta želja da postaneš sveštenik? Išao si u osnovnu školu, Momčilo Popović, bio si vrlo nemirnog duha, dakle, nemiran kao dete, radio razne boleje koje deca... Slobodan, da bome. Ima nešto dobro u tome, da. Šta se to u tebi desi? Šta se desi u čoveku? Pa eto, u sebi oseti taj unutrašnji neki duh, pa ga tera da... Mislim da to možda niko i ne može da da baš tako neki konkretan odgovor, stvarno, jer ga i sam ne zna, prosto. To je neki, valjda, Božji poziv, neka ruka Božja koja nas pomiluje onako, da nismo ni svesni toga. Ali šta se kod mene desilo? Ja svako, mislim, često smo mi to neko nama postavljao pitanje i mojim kolegama i tako. I znam da niko tu nije znao da kaže tačno, da da neki zadovoljavajući odgovor, jer prosto ni mi ga ne znamo. Šta se to baš tačno desilo, kako smo to odlučili, kako smo prizvani. Ali da kažem da prosto, s obzirom da mnogi iz moje generacije nisu bili rasli u porodicama koje su bile verujuće. Kao, na primjer, ni moja porodica nije bila liturgijska porodica verujuća, nego je to kod mene nešto krenulo. Da. Odakle sad, kako, eto, da, samo Bog zna. Se, da. Nešto me je Gospod tako dodirnuo rukom, pomilovao onako, da nisam ni bio svestan toga. Da. Ali to nije bitan sad toliko taj poziv za svešteničku službu, koliko je stvari to poziv za liturgiju, da budemo učesnici ili da budemo carsko sveštenstvo. Jer mi smo svi u liturgiji u stvari sveštenici. I prvo vladika, pa sveštenici, i ovi prezviteri, pa đakoni, pa onda narod koji isto učestvuje, peva na liturgiji, pa donese neke darove, pa stavi tamo na ikonu. Znači, on je sveštenik, on prinosi darove. Pa ne znam, donesu hleb, pa donesu vino, pa ulje, pa cveće, pa ne znam, neki dar, poklon crkvi. To je sve svešteno služenje. Tako da je taj priziv za crkvu dragocen za svakog od nas i tako. To je sad neko Božje delo, ne znam kako bi to protumačio. Ali kad sam ja razmišljao o tome, sjećam se, jednom je razredna od moje ćerke me pozvala da objasnim o svom pozivu, kao i tako. Pošto je veda bilo, završio se osmi razred, pa sad deca biraju šta će da budu. Pa su zvala neke roditelje i onda sam i ja bio. Sad sam se potrudio da deci to malo sad objasnim, prosto tako su me pitali. Da. I sjećam se da sam tada razmišljao da je možda uticalo to da ja sam jako voleo slikarstvo kad sam bio mlađi. I bio sam dobar na crtanju i tako, još kod učiteljice i kod nastavnika Mikića našeg. Mikića, tako, da. Kod učiteljice Danice Trajković, da pomenemo eto njih, drage likove. Uvek sam važio za neko ko dobro crta, slika i tako. I ja sam jako kao dete, fascinirale su me freske u manastirima, to je ta vrsta slikarstva. I možda je to bila neka prva veza ka crkvi, ka liturgiji. Ali onda to išlo dalje, pa me zanimalo šta te freske znače, kakva je ta simbolika, kakva je dublji smisao te ikone, slike.
A to je već polje teologije, kad uđemo dalje, da tražimo te simbole. Pa onda sam, onda me isto jako zanimalo sami tok liturgije, šta sad to znači. Ako ide mali hod, ako ide veliki, ako ne znam, kađenje, kakvi su to simboli, šta to znači. I onda sam počeo da se bavim možda tim interesovanjem, a u stvari traženje, kad dođemo do toga, onda je to zaista već teološka stvar, jer mi smo, sve je u stvari simbolično u ovom svetu, ali simbol kao, kao nešto onako kako se zaista ta reč izvorno, šta ona znači. Simbol je nešto što ima istine u sebi, itekako ima istine, ali nije potpuno ostvarena cela istina. Ali prava istina, ne neka poluistina, kako da. Sad se tumače, da. Kažeš simbolično, to nije bitno. Da. Itekako je bitno. I ovo, i mi smo kao ljudi simboli, naš život je samo simbol večnog života kakav ćemo da imamo u nebeskom carstvu. I samo je Gospod postojan i zaista postoji i zaista živi. A mi smo nepostojani ljudi. Bog je taj koji jeste u pravom smislu. U stvari, mi imamo jednu tačku A i tačku B koje smo svesni. Verovatno svega ostalog nismo svesni, niti možemo da spoznamo, jer prosto nije nam dato da spoznamo. Imamo istine u sebi, da, da smo ličnosti, da smo bogolika bića. Da. Imamo mogućnost večnog života zajednici sa Gospodom, znači simbol smo. Da. Ali ta potpuna istina biće u Carstvu nebeskom. Znači da mi smo simboli i te slike i ta liturgija koja je isto ikona. Da. Eto, tako me to nešto nekako, ako može to tako da se protumači, mene to tako uzelo pod svoje i onda sam to voleo, počeo da idem na liturgije već 7. i 8. razred, već redovno sam na svoju inicijativu. Da, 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 da. I onda nekako sam poželio da sam služim liturgije, da budem svešnik i to je išlo tim nekim tokom. Lepo, ima to mnogo draži. A moram, evo, od ove, da, danas je, kad snimam ovo, petak je prošla nedelja s nama, i da razbijem samo jednu diskusiju. Ti znaš da se u školama, u ostalom, bio si i veroučitelj, znaš kako to ide, veliki odmori su, dakle, ono, otvoreni stolovi za diskusije raznih vrsta. Pa eto, čuh, ali opet od tebe moram da tražim, ko što sam milion puta od tebe tražim neka tumačenja, nečega čega verovatno nema ni u jednom svetom pismu. Da li je molitva kao molitva jača izgovorena u manastiru nego recimo u nekoj crkvi u gradu? Ajde, evo, razbi temu da bih ja mogao da ćutim, da priznam i da kažem jeste ili nije. Ti si već dao odgovor na to, pazi. Ali evo reci, da, evo nek, da čuju oni koji treba da čuje. Pa molitva je u stvari najjača na liturgiji. Opet da se vratimo. Da, da li je liturgija u manastiru? Da, to si već rekao da, nego čisto da ponoviš. Tad je Gospod najbliži nama. Ima, Gospod je kaže, gde su se skupili dvojica ili trojica u moje ime, tamo sam ja sa njima. A svaki skup, sabor, ili tako, to je u stvari liturgijski sabor u crkvi. I Gospod je obećao nesumljivo da će on biti tu između nas, nevidljivo. I mi smo malo prosto kao ljudi, znate, ono, zaboravili smo to što ta nam je Gospod obećao. Malo, pa budemo na službi, pa kunjamo, pa kao neka molitva molimo, zaboravimo da je ono što je najvažnije, da je Gospod tu između nas, tu nevidljivo, rame uz rame sa nama na liturgiji. A to su imali apostoli, to su imali prvi hrišćani, to živu, taj mentalitet hrišćanski, te vrste. Da, da je Gospod tu nevidljivo sa nama, da diše Duhom Svetim u liturgiji. E tu su naše molitve najbliže i naj, da kažem, ovo, uslišenije. Jer je tu Gospod i mi razgovaramo sa njime na liturgiji. Ali molitva, Gospod je na kraju svuda prisutan i ako se pomolimo i negde, ako možda smo u takoj prilici pa je tako nešto je, potrebno tako i tako, je, Gospod naše molitve čuje. Sad, da li je manastir, crkva? Da, što kažeš, mislim, nebitno, jest. Na kraju jest. Kraja manastir, to je samo, sad ljudi to mešaju, manastir je širi pojam. Manastir je crkva plus oni, svi oni kompleksi zgrada i ljudi koji tu žive, kaluđeri i tako. To je kao jedno naselje, kao jedan grad, to je manastir. Da. A crkva je samo jedan objekat, mislim crkva kao da, objekat je tu. Unutar manastira. Unutar manastira, da. A u gradu, pa onda grad sa crkvom, da. A manastir je manastir sa, da. Sa crkvom. Da. Da. A crkva opet manje više kao objekat u redu i objekat je crkva, ali je taj objekat dobio ime po zajednici božanskoj. Božanstvenoj koja se zove crkva, Hristova crkva, jasno Božja je. Crkva. Jasno pa i onda i to je hram, u stvari građevina, mi nazivamo isto crkvom jer se u njemu okuplja
Hristova crkva da služi liturgiju i da se moli Bogu i tako. Vidiš, apropo to tvoje priče, evo polako nekako sublimirajući ovaj naš razgovor, ne mogu, a eto da ne podelim s tobom i sa gledalcima, katolički sveštenik Marko Tot svojevremeno u Boru je nakon jedne od liturgije, odnosno to se u katoličkoj crkvi zove misa, pošto obično za Božić i za Uskrs katolički pravoslavni sveštenici Borske eparhije dođu u katoličku crkvu. Isto tako, katolički sveštenik dođe kada bude razmenjuju posete. I to bude jako lepo, oni sede u prvom redu i budu ispoštovani. Jednom velikom je to tako lepo rekao, mada ti si već rekao kroz ovu priču o Jerusalimu, o Kosovu, da su i hrišćanstvo, dakle, u smislu pravoslavlje i katoličanstvo, dva plućna krila jedne te iste vere. Dakle, ta ljubav, to nesebično deljenje ljubavi, da je to u stvari ono u što treba verovati i kako se treba ponašati i na koji način živeti. Evo, samo te molim ovako za neki kratak komentar na to. Pa do... To su bile njegove reči, evo prosto urezale su mi se, znaš, evo pričaš. Mi smo svakako ovo pozvani da volimo sve ljude, da se molimo i da želimo da se svi ljudi spasu i da... Prosto, kao što to i Gospod želi, da ta Božja želja i volja bude i naša volja. Da imamo Hristovu volju u sebi, a Hristo želi da se svi spasu. I da mi sad ne delimo ljude, daj sad koje su vere, kako. Da. Na kraju kraja to je njihova sloboda i Božje dopuštenje i njegov blagoslov na kraju kraja. On tako drži ovaj svet, pa i nas, takve kakvi smo i te druge našu braću i tako dalje. E sad, teološki gledano, to sad bi trebalo pričati kako je vera čuvana u pravoslavlju, kroz Vaseljenske sabore i tako dalje. Tu je sad tok razvoja da, i da, to sve. I zaista pravoslavlje zaslužuje veliko poštovanje kao vera koja je zaista definisala istine vere kroz sve te sabore i tako dalje. Sačuvala sve te odluke svetih sabora do danas. Ali, kažem, to ne menja našu ljubav prema svima i nadu da će Gospod sve, da ono što sam opet o sudu govorio, da će Gospod da raširi svoje ruke i da primi. I da nas prihvati tako kakvi jesmo. E sad, samo da mi damo dobar odgovor, da mi primimo Gospod, da mi hoćemo njega. Da mi hoćemo, u stvari želimo da ga primimo u sebe. Eto, tako da. Nekako. Rajko, meni uvijek ostaje običaj, znaš, ne bih volao da privedem emisiju u kraju, a da kažem, evo, tako je, tako i tako i tako. Ali evo, ova kamera ovdje s moje leve strane je tvoja. Volao bih da, eto, uputiš poruku svima onima koji gledaju i koji su gledali ovu našu priču o Jerusalimu, o svetom gradu, o svetoj zemlji, o tvom, opet moram da kažem, opet organizovanje poseti manastirima Kosova, o svemu ovome o čemu smo pričali danas. I ovdje i večeras. Evo, izvoli, obrati se. Ovo si trebao da mi kažeš da spremim. Nema veze, bez, eto, daj iz duše, iz srca. Znam. Eto, prosto kao kad na kraju liturgije nešto kažeš vernicima, kažeš onima koji su došli, koji su izdvojili sad vremena svog da dođu i da te čuju i vide. Evo, neka bude pa, tako dobro, nešto. Da, ovo, ja sam praktično to što bi možda rekao, ja sam već to i kazao. To je ta poruka. Ovo, da nekako, evo, u stvari možda je to poruka da... budemo ljudi crkve, da budemo, da se probamo nekako, da se molimo i da oživimo tu želju kod naš narod. Meni je žao nekad, naš narod je jako dobar i pobožan, je negdje i on veruje u Boga i ima taj stav pozitivan prema Bogu i prosto kad sam u narodu ja vidim to. Ali nije to život crkve, samo da imam sad jasno, pa da, kao ja mislim, pa jeste, ima Boga, to ima neka sila i ja to poštujem, slavim slavu i sve. Mi treba da osvestimo tu našu veru, da ona postane život crkve kroz liturgiju. To je mnogo važno i mnogo lepo. Sad je možda ovako delo je kao dosadno za nekog ko nema to iskustvo. Pa šta sad crkva, pa tamo ideš, pa sve jedno isto se ponavlja. Uvijek kaže on, opet i opet pomolimo, pa šta sad više opet, ajde već dosta je. Ili kaže, dopunimo molitvu svoju, ajde, kaže, dosta više, nemoj da dopunjamo. Ali onaj ko ima iskustvo liturgije, ko ima iskustvo crkve, koliko je to, poslije ceo život, svaki stav u životu je u stvari
izveden iz te liturgije, iz te zajednice, iz te ljubavi. Prosto rvanje sa samim sobom, sa svojim nekim egom na kraju kraja. Kako u stvari mi treba da budemo saborne ličnosti. Mi nismo mi, samo ja. Nego sam ja, svi oni koje volim i koji mene vole. A na kraju, pa i one koje možda ne volim, trebam da ih volim. I ipak ih malo i volim i tako dalje. Kad uđem u to sagledavanje te ljubavi kroz liturgiju, to je nešto posebno, nešto jedan drugi svet, drugačiji. Hristov svet u ovoj zemlji, u ovom svetu. Tako da ja bih volao da nekako eto, poručim ljudima da tu svoju veru, koja je vera, slavim slavu, verujem u Boga, šetam malo pored reke, tamo u Ćupriji. Kaže, ja stalno idem u crkvu. Pa rekao, kako nikad te nisam vidio 10 godina i jače sam tu? Nikad ne. Pa kaže, ja svake nedelje sam u crkvu. Pa da li je moguće da sam ja toliko rekao da ne obraćam pažnju? Pa on kaže, pa ja uvek kad šetam pored Morave, pa ja svratim, upalim svećicu popodne. Da takvu jednu veru koja je dobra i to je priziv Boži i lepo i drago mi je to, ali da je vežemo za liturgije. To je onda pravi život crkve, onako kako jer treba da bude da se pričešćujemo. To je pričešće krvotok crkve. Jer kaže, ko jede moje telo i pije moju krv, ima večni život. To je sveto pričešće, a i sveto pričešće je jedan simbol veliki. Da, što smo govorili. Da. Taj hleb i to vino, koje je simbol, najveći simbol, najsvetiji simbol, telo i krvi Hristove, gde mi u toj zajednici, u toj ljubavi postajemo najbliži srodnici Hristovi. Ono što je on kazao da bude, kaže, vi ste moja mala braća. Eto. Mi postajemo braća Hristova, on je tu sa nama i zajedno sa Hristom se molimo Bogu Otcu za ono za što se molimo u liturgiji, a najviše se molimo da bude njegova volja, da dođe njegovo carstvo iz Oče naša, da dobar odgovor damo, eto, da budemo sa njim u carstvu večnosti, u carstvu radosti, u carstvu ljubavi sa Gospodom. Eto, to je. Divno rekao, eto da si u zbornici osnovne škole Momčilo Popović, da si veroučitelj, ja bih te kao sve one koje su te nasledili redovno pozdravljao sa pomaže Bog. A oni naravno... Oče Rajane. Tako je, Oče Rajane. Dakle, Fader Rajan je bilo umetničko ime Rajka Rajkovića dok je bio veroučitelj u osnovnoj školi Momčilo Popović i naravno kuma mu je bila koleginica Nataša Stefanović. Ne, ja mislim da je Lida. Lidija. Ja mislim da je Lidija možda to smislila. Da. Ja sam to od nje čuo, ne znam. U ono vreme je bilo da Fader Rajan. I ostao i danas Fader Rajan, pa smo se to i mi bili zabrinuli svi za sudbinu Fader Rajana, koji je bio po naslovu posljednji Srbinin koji je iskoristio posljednji let. Naslov je malo bio dramatičan, malo više. Da, tako kak i jeste. Dakle, svakako sam svakog od svojih naslednika, tvojih naslednika, pozdravljao sa pomaže Bog, a on mi odgovarao sa Bog ti pomogao. Hvala ti beskrajno što si deo svojih sećanja, utisaka, emocija, znanja, saznanja, svega ostalog podelio sa svima nama. Ostaće ova lepa priča, ostaće uspomena i za one koje će gledati ko zna kada, prosto vraćati film i vidjeti kako je to biti, postojati i dijeliti sa sobom. Kako je biti posljednji Srbin, posljednji Vatikanac u Jerusalim. Koristi, da, vanredni let Air Srbije i dolazi ovde. Puno ti hvala što si bio naš gost, što si bio gost Ljubovanja. Meni ostaje da vas vratim na adresu koja je iza mojih leđa, dakle www.ljubovanja.com. Pozdravljam vas u zono već staro, prastaro. Dobro jutro, dobar dan, dobro večer, laku noć, hvala na pažnji. Nema na kome, ima na čemu. Bilo je ovo još jedno Ljubovanje.